U petak 30. juna u Vrbasu je održan prvi protest Vrbas protiv nasilja. Najpre su pročitani zahtevi protesta Srbije protiv nasilja, a potom se prisutnima obratila Jelena Žugić iz Zmajeva, studentkinja Fakulteta političkih nauka u Ljubljani, koja je govorila o žalu za domovinom i želji da se jednog dana vrati u uređenu, pravednu i slobodnu Srbiju. Kao i mnogi koji su privremeno ili trajno u inostranstvu, i ja maštam o povratku u svoju zemlju. Svoju zemlju koju smo napustili jer nismo mogli da tolerišemo nepravdu, nasilje i urušavanje obrazovanja i kulture. Maštamo povratku u Srbiju u kojoj se neće promovisati kriminal, vređanje, nasilje i laž na svakom uglu našeg društva. Maštamo povratku u modernu Srbiju u kojoj su zakoni isti za sve. Maštamo povratku u Srbiju u kojoj neće biti mesta za političko ucenjivanje i u kojoj članska karta bilo koje stranke neće biti uslov za posao. Maštamo svemu tome ne zato što je meni tamo negde loše, već zato što tamo ništa nije moje. Maštamo svemu jer mi nedostaje moja porodica, prijatelji, nedostaje mi moje Zmajevo, moj Vrbas i moja Srbija. Poznajete bar po jednu osobu, studenta, medicinskog ili prosvetnog radnika, vozača, nekog zanatliju koji je otišao iz Srbije u inostranstvo. I to je već jedna strašna činjenica. Profesorka Zrenjaninske gimnazije Senka Jankov upoznala je Vrbašane sa posledicama koje trpi jer je neistomišljenik vlasti i objasnila za šta se bori na protestima. Više od 8 nedelja hiljade i hiljade ljudi se odlučuje da kaže dosta nasilju, bahatosti, korupciji, nepoštovanju zakona. I svake nedelje imamo prilike da upoznamo neke pojedince koji su se suprotstavili diktaturi loših đaka. Zbog poziva učenicima da izađu na šetnju Zrenjanin protiv nasilja i povedu sa sobom svoje profesore, koji sam objavila u svojim Google učionicama, optužena sam za političko delovanje u školi, suspendovana i udaljena sa svog radnog mesta. Radići svoj posao po zahtevima zakona, taj isti zakon je samovoljno i proizvoljno protumačen i okrenut protiv mene. Nažalost, ja nisam usamljen slučaj. Godinama smo svedoci da radnici u svim oblastima, pokušavajući da rade svoj posao časno i pošteno, trpe pritiske, ucene u svim oblastima, bivaju izloženi svim vrstama mobinga, ukazujući na zloupotrebe, na propuste i na korupciju. Zastrašivanje i govor mržnje postali su isključivi oblik komunikacije ove diktatorske vlasti sa sopstvenim građanima. Početkom maja život u Srbiji je stao. Užasne tragedije koje su odnele 19 života pokazale su bez ikakve sumnje da sistem ne radi, jer sistem ne postoji. Jelena Mihajlović iz Pećinaca je upozorila na to da je nedopustivo da deca snose posledice zbog političkog angažmana svojih roditelja koji ne odgovara aktuelnom režimu i naglasila da su protesti protiv nasilja protesti za svu decu u Srbiji. Ja sam Jelena Mihajlović iz Pećinaca. Malo mesto za koje je čula cela Srbija. Mesto u kome se diskriminišu deca, izbacuju iz vrtića, samo zato što im roditelji misle drugačije i misle svojom glavom! U tom mestu žive hrabri građani koji su rekli ne režimu Aleksandra Vučića! Ali u tom mestu žive najveće tužibabe i kukavice, stalno me nešto tužakaju, izgleda da im se ne sviđa istina koju izgovaram, a istina najviše boli. I predsednik je čuo za Pećince i rekao je da će se nepravda ispraviti i da niko ne sme da se sveti preko dece zbog političke pripadnosti svojih roditelja, da će deca biti vraćena u vrtić. Lažu! I da će sagraditi novi vrtić. Lažu! Dobili smo, ošipe!
sve sa sloganom za našu decu. Advokatica Sara El Sarag podsjetila je okupljene protiv kakvih pojava u društvu su usmereni protesti protiv nasilja. Vi ste oni koji više vrede u ovim malim gradovima i manjim sredinama nego pun Beograd, odmah da vam kažem. Vas znaju komšije, vama je rodbina ovde, vama su poslodavci ovde i vrlo ste prepoznatljivi kad izađete ovde. Svaka vam čast. Ljude u našoj, ali u našoj zemlji, konstantno dele. I podela je na ono na čemu živi ovaj sistem. Vreme je da zgonimo infuziju. Infuzija je strah, ucena, otimačina i nasilje koje ovaj sistem održava u životu. Podela je danas vrlo jasna. Na žrtve koje više nisu sa nama, za one koji su otišli u školu ili borili se za svoje stavove i zbog toga su neki pokojni, a neki su ostali bez posla. Zatim na njih, odnosno na nasilnike prljavih biografija i prošlosti. I vas, heroje. Glumci su heroji, oni su javno ugnjetavani sa skupštinske bine. Policajci četvrtog odeljenja koji su bez posla i primanja su heroji, koji ne odustaju. Vi koji stojite ovde danas, vi ste najveći heroji. Građane je u centru Vrbasa okupila sveukupna situacija u zemlji prepuna nasilja, podela i mržnje. Konkretno, izvodi nas i danas i svih ovih dana okupljanja, izvodi nas sve ovo što nas je, jel, sve nateralo da se pobunimo zapravo, da ovo nasilje i ovo bahaćenje i uopšte to takvo neponašanje prestane. A koliko ohrabruje broj ljudi na ulici, pa evo i broj ljudi kod vas? Pa za Vrbas mogu vam reći, nadam se da će još ljudi da se priključi, ali za Vrbas je čak i ovo veliko. A Beograd? Beograd mi je fascinantno, nemam reči, energija, samo tako. Nadam se da će tako da bude dok se ne istera to što treba da se istera. Dobro, a što vas lično izvodite? Pa mene lično moje deca. Deca, nasilje i uopšte u ovome gradu sve što se dešava, konkretno kod nas, a i u celoj Srbiji. Koji su najveći problemi u Vrbasu? Koji nisu. Sve su problemi. Problemi su škole, problemi su obdaništa, problemi su zapošljavanja, sve je problem. Konkretno sve je problem. Taj pištolj u stvari koji je uradio to što je uradio, nije napunjen taj dan, nego je napunjen bar 30 godina ovako sukcesivno kroz odsustvo stida, odsustvo morala, odsustvo svega, ako ćemo tako realno pričamo, jel? I nataralo me to što, verovatno, sad tražim pravu reč, što smo svi mi pomalo svesni da možemo danas da kažemo da je država u mnogo čemu bila pokrovitelj svih loših stvari. Ajmo da zaboravimo za sekundu medije, da zaboravimo za sekundu reality programa. Da probamo kažemo da su institucije ovog istog sistema, prvenstveno Skupština, veći reality nego pravi reality emisija, ako se tako može nazvati, koje mi plaćamo, tako. I onda verovatno kako se kupi to, pa ćutiš, pa prećutkuješ, tako dalje, jednog momenta dođe dotle da taj lonac koji ključa izađe napolje. Verovatno sam bio malo opširniji, ali pretpostavljam da nas je to sve dovelo ovde, manje ili više. Ja se nadam da će danas ih i ovoliko, nada se će ih drugi dana biti više. Govornici su Vrbašane pozdravili sa "Dobar dan, hrabri ljudi" i naglasili da su ljudi koji izlaze na proteste u manjim sredinama najhrabriji, jer ih upravo u tim sredinama svi prepoznaju i jer su tu najranjiviji, odnosno predstavnici vlasti tu najlakše mogu da im se osvete zbog opozicionog delovanja. Okupljeni su prošetali gradskim ulicama, a brojni prolaznici pozdravili su njihovu hrabrost u borbi za Vrbas i Srbiju bez nasilja.